Borci puka Azov zabranjenog u Ruskoj federaciji imaju samo dve mogućnosti u ovoj situaciji, ili da se predaju ili da poginu. Ovo je rekao stručnjak iz oblasti međunarodne bezbednosti Vladimir Evsejev. Kako je saopštilo Ministarstvo odbrane Rusije uz učešće Ujedinjenih nacija i Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, rusko vojno osoblje 7. maja završilo je operaciju evakuacije civila iz fabrike Azovstalj u Mariupolju. Iz pogona izvedena je 51 osoba, među njima 11 dece. Nakon toga militanti Azova još jednom su apelovali na međunarodnu zajednicu sa pozivom da im pomognu u evakuaciji. Prema rečima zamenika komandanta puka Svjatoslava Palamara sa kodnim znakom Kalina, borci praktično nemaju šanse da prežive. Vladimir Evsejev, šef odeljenja za evroazijske integracije i razvoj ŠOS u Institutu zemalja, smatra da takvi saosećajni apeli Zapadu neće uticati na sudbinu nacionalista. Interesovanje za spasavanje militanata ne pokazuje čak ni Kijev, gde su borci Azova skoro sahranjeni. S tim u vezi, danas imaju samo dva izlaza iz ove situacije, da umru ili da se predaju, neće biti ustupaka. Ako neko želi da pomogne herojski, kako veruje, može da ponovi sudbinu oni koji su pokušali da pobegnu i koji su uništeni. Niko neće evakuisati naciste koji su zlostavljali civilno stanovništvo Mariupolja, uključuju i ranjenike, moraju da se predaju, rekao je Evsejev. Međutim, postoji i druga opcija, ali ona ne sluti na dobro pripadnicima Azova. Mogu se i sami ubiti. U svakom slučaju, osobe osumnjičene za ratne zločine niko sigurno neće osloboditi.